Dosta bura u javnosti izazvao je predlog Evropske komisije o zakonu koji predviđa obavezno porodiljsko odsustvo za očeve u trajanju od 4 meseca. Pitali smo vas, naše sugrađane, treba li tate da idu na porodiljsko bolovanje? Da li muškarci treba da idu na porodiljsko bolovanje? Pa ne znam, ako imaju potrebe, nek idu. Treba je normalno, ako majka radi, onda otac neko ide na porodiljsko. Mogli bi. Vi ste za. Ja sam za. Menjali biste se sa vašim suprugom da vi radite, a da on čuva dete? Bi. Ali ja rado, i ja rado, isto. Pa ako se porađaju. Pa tako dođe, ali trebalo bi idu, da pomože majkama, jel? Dobro, daj. Šta, pa ravnopravnost žena i muškarac, šta sad? Da li očevi treba da idu na porodiljsko bolovanje? Ne. Ne. Pa ako moraju. Ako moraju, ako mama više zarađuje, onda nekom čuva dete. Pa zato što su i oni, mislim, otac je deteta, što ne. Pogotovo ako žena ima veću platu, pa... Ali suštinski majka treba da, bar ih onih prve dvije, tri godine, a sve ostalo, kako je stvar dogovor. A meni nije teško bilo nikad kod djece oko njih, ali da to sad, da se to zakonski reguliše ili da oni, to mi malo čudno. Meni neprihvatljivo, da ne kažem. Hvala mnogo. Ovaj predlog Evropske komisije bio samo povod da proverimo koliko je očeva u Srbiji, čuli ste i videli, spremno da ode na porodiljsko umesto supruge. Retki su takvi, srećom ih ima. I jedan od njih je i naš gost ovoga jutra. Želimo da vam ga predstavimo sa ponosom, a i on je ponosan na ono što je proživeo. Dragan Mihić, on je meteorolog i tata koji je dva puta bio na porodiljskom bolovanje. Dobro jutro. Dobro. I dobrodošli. I svaka čast. Svaka vam čast. I Mišo Stiljković je sa nama, psiholog i osnivač udruženja Gnezdo, koji se bavi promocijom odgovornog roditeljstva. Inače, naš kolega sa Radio Beograda 1. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro i dobrodošao. E, ali kako se sada jedan tata odlučuje da ode na porodiljsko? Jel se prvo dogovarate, prvo ste se dogovarali, ajde, s obzirom da je prvi put bilo 2005. godine. Da, prvi put kad sam izrazio želju da prisustujem i porođaju i da budem tu učesnik. Jeste pali u nesvest? Nisam. To me upozorio ginekolog, doktor, da kao, nemojte molim da mi padnete u nesvest. Pa kažu, već dosta vremena oduzmu očevi koji kolabiraju. Kaže da je bilo takvi slučaj, ali da. Svaka čast, dobro. Dobro, odlučili ste se da prisustujete porođaju i to razumemo. Ali onda kako ste se dogovorili da idete mislim, to se zove porodiljsko. Da, to se zove porodiljsko. Zato što je za porodilje. Ne za one koji se ne porađaju, je li tako, Miša? To se zove roditeljsko. Dobro. Jer mi smo roditelji. Ne može ne porodiljsko. Tako je. Da. Pa, dogovorio sam se sa suprugom. Ona je prva tri meseca bila uz bebu. Posle sam je uzeo sledećih 9 meseci. To je bilo zakonsko pravo. I naišao sam na podršku, znači prvo od nje, zatim od mojih roditelja, njenih i naravno... Da li ste se snašli sa bebom koja ima samo 3 meseca? Opet kažu da, mislim, očevi jesu malo nespretni možda u odnosu na majke, posebno sa bebama. Pa kako bebama. Koji? I to zavisi. Pa kako koji? Beba s 3 meseca već daje neke signale, do tada sam ja naučio već šta hoće, kad hoće komunicira. Pre svega ja sam išao na pripreme sa suprugom, znači pre porođaja, sve ono da smo učili kako se povija, kako se hrane deca, sve ono u domu zdravlja, tako da sam već imao neku školu. Znači 3 meseca sam pratio suprugu kako to se ide. A zašto ste odlučili na to? Zato što je vaše radno vreme duže nego radno vreme supruge, pa ste želeli u stvari oboje da budete tu. Tada je bilo radno vreme do pola pet, znači ja sam shvatio da će biti jedno kratko vreme sa decom, samo uveče nešto, kupanje i to. Umorni. I između ostalog nisam teo da propustim taj period kad su oni najslađi, taj intenzivnog razvoja njihovog. I u stvari to je napravilo neki odnos divan među nama. A da li to može da bude jedna veoma praktična, jedna matematička stvar? Dakle, onaj supružnik koji ima nižu platu treba da ostane možda kod kuće i sa bebom, a ako, ne kažem da je to vaš slučaj, ali ako supruga ima veću platu, pa zašto ne bismo imali više prihode u kući, pa neka supruga radi? Pa da, to je sve jedno, ako je primanje
ako 100% platu dobijete dok ste na porodiljskom, to nema veze. U našem slučaju to nije bio faktor koji je odlučivo, jer imamo slične plate. Ali mi se, znate kako, sad mi se čini da nekako tu je ipak u vašem slučaju supruga ponela malo veći teret nego vi. Bila je trudna, onda se porodila, onda je prva tri meseca koja su zaista mnogo teška, da ne kažemo možda i najteža fizički nespavanje i tako dalje provela uz bebu, e onda se još vratila da radi. Zvali smo gosta da ga pohvali. Ne, apsolutno vas hvalimo, nego mi se samo malo čini da ta rodna ravnopravnost je, nije tu baš malo bila ravnopravna. Ona je uložila veliko trud, ona vratila se na posao, iako nije morala. I uspeli smo da ne kupujemo uopšte veštačku hranu za decu. Znači, sve vreme su hranjeni prirodnom hranom. Znači, ona je dovela dete. Tako smo prilagodili posao, ona je organizovala vreme kad ide, kad može da dovi. Tako u početku je čak. I sve u redu. I sve u redu. Da. Mišo, nekim članicama Evropske unije ovaj predlog novog zakona izazvao je glavobolju. A mi smo te zvali zato što je tvoja teza, ti kažeš da deca glavobolju leče. Kako? Pa da, pa ja sam to shvatio bukvalno na ličnom iskustvu. I x puta mi se dešavalo da se vratim sa posla mrtav, umoran i nervozan. Znate i sami kako je sedeti u redakciji sa milion ljudi, tada se još i pušilo, pa onda je katastrofa. I vratiš se kući sa glavoboljom, stvarno. I onda sam se pitao kako ću uspeti, međutim, bukvalno onog momenta kada vidim svog sina ili svoje sinove posle tri godine, sad su dvojica, ta glavobolja nestaje. Znači, ja imam težu da su deca najbolji punjači baterija i najbolje se resetuješ uz decu, ali nije sad samo to, to zvuči ovako možda kao lepa anegdota. Da li može neki zakon da nas učini boljim roditeljima? Ne može zakon da nas učini boljim roditeljima, ali može da pomogne. I ono što je važno, a treba da se kaže, jesu dve stvari. Jedno je da su ti zakoni u zemljama u kojima su uvedeni pokazali odlične rezultate. Šta su rezultati? Rezultati su ovako, da su muškarci više uključeni u porodicu, da su žene u tim brakovima zadovoljnije. Eto ti tvoja rodna ravnopravnost. Dakle, žene su zadovoljnije jer mogu da rade. Žene imaju više prostora za sebe. Kada mogu da se oslone na muža koji ostaje sa detetom, onda one mogu da se bave nekim svojim hobijem ili poslom i automatski su zadovoljnije i ispunjenije. I ono što je najvažnije, kada očevi više borave uz decu, deca pokazuju bolje i psihološke, znači i kognitivne, i emotivne, i socijalne performanse, to se tako kaže. Dakle, misliš kada i očevi. Kada su i očevi uključeni. Nisi to i naglasio. Da, naravno da su majke uključene, to se nekako podrazumeva, ali u posljednje vreme se u celom svetu javlja ta potreba kod muškaraca da više budu uz porodicu. I to su podaci sa svih kontinenta. A se čuje u tim razvijenim zemljama ta rečenica koju vrlo često možemo da čujemo u Srbiji, majka je majka. Pa čuje se svuda. Svuda, jel da? Dakle, to niko ne spori. Ne, to niko ne spori i ne može, mislim, ne može muškarac ni da rodi, ni da doji dete. To je naravno tačno, ali sve drugo može. Ali evo kakvi su podaci. Čak i u razvijenim zemljama, osim Skandinavije, mali procenat očeva ide na porodiljsko. U Engleskoj je to 8%, pročitat ću. Nemačka 11, Holandija 19. Prema podacima do kojih smo mi došli ovde u Beogradu, je svega 10 očeva iskoristilo pravo da ide na porodiljsko. Oni kažu, iako vi kažete da je po zakonu, to sada nema veze, da su otišli zato što su supruge imale više plate, pa su zato odlučili da... To je najčešća motivacija, ali negde iskustva pokazuju da, evo, ako pogledate i vi sami kad šetate decu, tvoje su već porasla, ti će sad imati priliku da obnoviš gradivo, sve više tata koji guraju bebe u kolicima, i ne samo da guraju u kolicu, nego ih vrlo lepo i uredno i prepovijaju i to zatvorenih očiju rade, znači nije to problem, znači mogu tate sve da nauče. A koji je profil, ajde, profil srpskog tate, dakle zašto se mi žene oduševljavamo time da muž zna da previje dete, da povije? Pa teško je napraviti profil, znaš, mislim da se razlikuje situacija bukvalno individualno, svako od nas je drugačiji otac, kao što su sve žene drugačije majke, ali nije sad stvar o tome koji je profil, nego šta mi hoćemo da postignemo time. I to je suština onoga što je iza ove direktive. Šta ćemo da postignemo? Dakle, samo odnos sa detetom? Suština je da kada, dakle, pod jedan, bolji porodični odnosi, bolje šanse za dete, pod dva, manje nasilja u porodicama u kojima su očevi angažovani
dramatično je manja stopa nasilja u porodici. To je jako važno. To znači da onda, ako mi težimo tome da želimo da na nivou celog društva imamo prosto mirnije društvo sa manje nasilja, znate i sami, nažalost, koliko se... A danas je baš dan za tu temu, za upravo takvu temu. Sudeći po naslovnim stranama tabloida i šta se događa u srpskoj estradi i tako dalje. Pitanje je sada, da li je tradicionalni srpski muškarac sada manji muškarac što se više bavi decom? Pa ja ili negde u Evropi je manji muškarac ili veći muškarac ako se manje bavi decom. Ako su u mačo kulturama kao što je Južna Amerika i Latinska Amerika mogli da krenu u ove priče, a krenuli su Nikaragva, Čile, Honduras, dakle nisu neke razvijene zemlje poput Švedske i Norveške, ne znam, Brazil, dobro, Brazil jeste razvijena zemlja, ali je ogromna. Ako su oni krenuli, ako su njihova mačo iskustva mogla da prođu tu kontrolu, znači da se može svuda u principu. Da li se vi osjećate i mnogi će koji vas gledaju, znate kako smo društvo, reći pogledajte ga, molim vas, on je otišao na to porodiljsko. Kako god se ono zvalo. Da li se vi osjećate manje muškarac ili potpuno suprotno ste ponosni što ste sa svojim decom izgradili, ja verujem, jedan divan odnos na kojem vam zavide i vaši prijatelji i okolina? Jeste, mnogo, mnogo sam srećan. To mi je najsrećniji period u životu tada, porodiljska bolovanja. I sa decom sam i do danas jako vezan. Ja sam ih kupio i do skoro i pratim u školu i tako, mislim, zajedno sa suprugom delimo sve to i obaveze i radosti. Dobro, šta je vama neko bio najveći problem? Da li postoji nešto u odgajanju posebno malog deteta, posebno bebe, što muškarcu nekako ide najteže? Šta je vama bilo najteže? Ovo ne znam. Osim tih pelena, to je nekako više postao problem. Ma šta je tu problem s tim pelenama? Ja to ne razumem uopšte. Znaš šta je onaj ćošak da izvučeš? Meni je to bilo. Majke mi. Znači da lepo, to mi je babica koja nam je objašnjavala, rekla, moraš ovaj ćošak. A prvo sam pomislili na mirise. Ali sam posle ušao u štos. Sad pegla mi košulji. Relativno je nezgužna. Treba da radiš još malo još. Jer znate da, evo, jedna zanimljiva skaže, u Švedskoj se smatra da je muškarac koji provede više od 60 dana sam sa detetom idealan kandidat za rad pod pritiskom i pod stresom. Interesantan podatak, da. To da napišemo biografiju. Jeste li bili napeti? Dakle, jeste vi taj, s obzirom da ste na tom porodiljskom bolovanju, jeste vi taj koji ustaje ako, recimo, noću beba se probudi ili to nema veze sa tim? To je bilo zajedno, nema veze. Zajedno, jel da? Ako treba da se podoji, onda bi se prvo podoji. Ako treba nešto se preskuče, mogu i ja, tako da. Što kaže Miša, sem dojenja i porođaja, sve ostalo. A uživali ste najviše u čemu? U čemu ste najviše uživali? U kupanju. Recimo. Ja sam se stano gurao da ja budem taj koji kupa. Da, to je ono, to tate najviše vole. Najviše vole da kupaju, najmanje vole da peglaju. To pokazuje isto. I kod nas rađeni sociolozi radili pre par godina ozbiljno istraživanje. Da li je ovo dobra evropska regulativa? Treba nam ocena? Ja mislim da jeste. Nezgodno je kada se o ovakvim temama govori na taj način sad kao moraš ili ne moraš. I nezgodno je kada tebi neki zakon treba da reguliše neke stvari koje ti doživljavaš kao lično. Zašto je ovo dobro za nas? Ali mislim da je dobro za muškarce jer postaju bolje, postaju emotivniji, bolje uključeni u sobstvenu porodicu. Dobro je za žene, rekao malo pre, jer su one zadovoljnije odnosom i poslom. Najbolje je za decu. Jer deca, kada su im očevi uključeni, pogotovo muška deca, imaju mnogo manje šanse da završe u maloletničkoj delinkvenciji, a mnogo veće šanse da dalje doguraju u školovanju. Sve to samo ako je tata pored mame uključen. Jel ima neke veze polovi, kada kažemo... Misliš deca? Pa da, polovi, da. Pa znaš da kažu da su očevi vezani za ćerke, majke, za sinove. Da, ne znam, ja imam dva sina, pa ne znam, ali kažu da to jeste. Vi imate sine i ćerke. Da, sine i ćerke. Ono što... Znači, postoji ta neraskidiva koalicija između oca i ćerke. I majke i sine. Ali treba reći još jednu stvar. Velika je pozitivna posljedica za poslodavce. Jer ti muškarci, kada se vrate na posao posle svog roditeljskog odsustva, postaju još produktivniji i još odgovorniji. I poslodavci na njih mogu da se oslone mnogo više. To su također pokazale istraživanja u zemljama gde se ove mere primenjuju. Dakle, višestruke su dobrobiti, gotovo da nema nekih loših strana. Dakle, ovo je predlog. Da se niko ne uplaši. Tek treba da bude usvojeno pitanje da li će i u kom obliku. Ali nadamo se da hoće. Ja bih jako voleo. Hvala puno što ste bili. Hvala na pozivu. Jedna informacija, sudar kod zmajeve pumpe, u sudaru dva vozila na